zamah, udarac, izmah. Radi, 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 savi kolena. Znači, ti bi da budeš kao Ana i Jelena. Pa može, kada platiš članarinu, znaš. Tata, jer imaš 200 evra, treba mi za tenis. Ne mogu upaš vratima, ne mogu upaš vratima. Ne, ja vrata bre, u redu je, u redu je. Nije u redu. Your friend, kiss daddy awesome. Šaljem mu poljubac. Gde mi je dete? Nemaš prava da mi ga uzmeš. Pičko jedna nesposobna! Ubiću se večeras. Pomeri se malo. Nemam drno mi noga. Ne, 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 ne. Neću da pipam, ništa. Samo da gledam. 5 minuta i idem. Genijalno, tata, genijalno. Ćeš da mi daš pare za film?